a lisa i veliko ružino drvo. Kraj ulaza u vrt raslo je jedno veliko ružino drvo. Na njemu su cvetale bele ruže, ali su ih tri baštovana užurbano bojila u crveno. Alisu to začudi, pa priđe bliže da bolje pogleda i upravo kad stiže do njih ču kako jedan od njih govori. Pazi malo, Petice, nemoj tako da me prskaš tom bojom. Nisam ja kriv, sedmica mi je gurnula lakat, odgovori Petica nadureno. Na to sedmica pogleda gore i reče: A ti baš tako, Petice, opet svaljuješ krivicu na drugog. Bilo bi ti bolje da ne brbljaš toliko, reče Petica. Baš juče sam čuo da je kraljica rekla kako si zaslužio da ti odrube glavu. A zašto? Reče onaj koji je započeo razgovor. To se tebe dvojko uopšte ne tiče, reče sedmica. A ne, tiče ga se, reče Petica. I neka baš čuje da je to bilo zato što je kuvaru doneo lukovicu od lala umjesto glavice crnog luka. Sedmica tresnu četku na zemlju i taman poviče. E, od svih nepravdi, al kad slučajno opazi Alisu kako stoji i gleda ih, odmah zaćuta. I druga dvojica se okrenuše i pogledaše Alisu, pa joj se sva trojica duboko pokloniše. Hoćete li mi reći, molim vas, upita Lisa bojažljivo, zašto bojite te ruže? Petica i sedmica ništa ne rekoše, nego samo pogledaše u dvojku. Dvojka poče tiho. Stvar je u tome, gospođice, što je ovo trebalo da bude crvena ruža, ali greškom smo posadili belu, pa ako kraljica to otkrije, odrubit će nam svima glave. Razumete? I zato vidite, gospođice, činimo sve što možemo da pre nego što ona dođe. Uto Petica, koji je zabrinuto gledao, niz vrt uzviknu. Kraljica, kraljica! I sva tri baštovana se istog časa baciše na zemlju. Začu se topot mnogih nogu i Alisa radoznalo pogleda oko sebe, ne bi li opazila kraljicu.